četvrtak veče, riblja čarta, gastro veče, Frano Lasić, možda kuva, možda ne, ali je tamo i peva i neko ko bi volio da se upozna s njim, da se druži, on će biti, ajde tako kažem, u jednoj opuštenoj atmosferi, ta riblja čarta i to gastro veče je tako i zamišljeno da to bude malo onako prisnije, neko bi možda hteo fotografiju sa njim, imat ćemo to veče i za to mogućnosti i nećemo ga mnogo umarati, da bi u petak mogao da bude onako spreman za veliki nastup sa ansamblom Ravnica.